da svaki mafijaš drugi u Srbiji dobio ognjište prsa. Ordenje ne znači ništa, mislim. Ordenje je toliko devalvirao. Pa ne, svako svog fajta, sam svoje fajta, može neki baja i dao mi je ovo da nastavi, ne znam, nijem šta je, kar, da mu odem, tamo mi dajte ovo, znaš, da mu date, da daj još više. Mislim, ne, hiljade ljudi je dobio, naravno, ima i to ljudi koji su zaslužili i časno dobili. Šta da radimo, ali ja vam ponavljam, to je tema koja jeste važna, koja nije nebitna, kao i tema dodele Vučiću. Ja sam vodio, pravio taj problem. Naša je zamisla bila sat i 15 minuta traje, govori samo patrijarh na početku i onda ide protiv. Međutim, dan, dva pred početak smo, ja nisam ni odlučivao, reče mi jesam, ali po ovom pitanju ne. I dobijam inpute, moraš da bit će to i to. Ja sad, dva dana pred to, šta sad radim? Ajde stavit ćemo kako deda, kada govori patrijarh, kada ovo, da i stavimo na kraj. Dan pre ulje, neka to bude na početku.